Dobar dan. Ohrabrujuća poruka. Dobar dan, hrabri mi ja. Dobar dan. Pade list, ali nije sam. Dobar dan. Tepih od večnosti satkan. Dobar dan. Umiljava se jedan pas. Dobar dan. Dodirom uzvraćam i ne ispuštam glas. Dobar dan. Dečak na klackalici više nije sam. Dobar dan. Pored je otac, brigama svezan. Dobar dan. 4 laste, sunce i ja. Dobar dan. Skoro će zima, miriše mraz. Dobar dan. Reče mi čovek kome dobro nije. Dobar dan. Poželeh da već sutra bude bolje. Dobar dan. Plačem, ali nisam nesretan. Dobar dan. Verujem, to je jedino što znam. Dobar dan. Tonem u san. Dobar dan. Sanjam dan kada će dobar dan stvarno biti dobar dan.